kraj, ja može poljubac za kraj? Jedan, francuski. Francuski? Pa to je na blic. Ne, francuski je jezikom. Ona nešto nije, francuski je na blic. Na blic je na blic, francuski je jezikom. Ne, kako sam je na mučku izvačario, alo? A jesmo se pomirili? Evo ovdje je ruka. Pljuni, morate pljuniti ruku. Ne, ne, ne. Nemoj malo. Pomirili smo se.